Udruženje novinara Srbije podržalo je akciju Bitka za bebe Fonda B92 i pozvalo sve svoje članove i medije da pomognu realizaciji te humane kampanje čiji je cilj nabavka inkubatora. Osim hrabrih novinarskih istraživanja, razotkrivanja korupcije, organizovanog kriminala, istinitog i nepristrasnog izveštavanja, obaveza novinara i medija je dodatni društveni angažman kakav praktikuje Fond B92, navodi se u saopštenju NUNS-a. Akcija Bitka za bebe ima za cilj da se reše problemi zastarelih inkubatora na neonatologijama ili nedostatka inkubatora u nekim zdravstvenim ustanovama. Potrebno je prikupiti oko 1,2 miliona evra da bi se kupilo 100 inkubatora.